Ajde, može šamaranje kreće, brate. Šamarovi, a gdje, u obraz? U obraz, ajde. Ne mogu obraz udariti. Aj polako, aj 5 šamara. Ne može, brate, zaneću se. 5 laki buraz, ajde. Aj u ovo prvo. Aj prvo. Aj prvo ovo, stani. Ajde. Pazi šta radiš. Pri ruci mi je, brate, nož. Ajde. Ej, brate, stvarno pretjeruješ. Mi smo drugarski ili ne, buraz? Stani. Ti vele prvi. Aj, stani, čekaj. Stani. Čekaj, ne visu od ovog stanja. Brate, ovo nije drugarski, brate, jaja si. Ne mogu obraz. To radiš, buraz, ti. Ajde, ali polako nemoj, pazi nemoj u glavu. Ali pogledaj, sam ti jako dario. Ne, ajde, ovog sam. Znači, udarit ću ovdje, ajde. Oooo, prevara, buraz. Jebem ti, majka. Nemoj trnula mi ruka, buraz. Aj sad. Ivan, zarišli što si... Stani. Nema šamaranja ako budu u glavu, brate, bit će jebeno. Ne. Ali, brate, ti si stvarno idiot. Ajde. Sjebo si me ruku, brate. Poremetio sam, evo. Ajde, poremetio si mi ruku. Oooo! Jebem ti majku! Pesnicom udaraš, buraz. Ne, diskvalifikacija, brate. Ideš iz streama, buraz. Ne može ovako, brate. Nisi dovele... Ovako me udario, brate. Ovako. Sigurno ćeš mi ruke, brate. Šta druže? Udario si me pesnicom. Nisam ovim se tu udario. Nije, brate. Ovim sam. Si još gore, ovim si me udario. Šta ima tu udario? Vidi. Ajmo, brate. Sad u glavu. Zavisi u glavu. Zavisi promašiti u glavu. Ajde. To bi ti bilo pozdravljeno. Ajde. Stani. Ali buraz, nisam jako udario. Pa jesi. Kako jesi? Sve kako mi crveno. Vidio? Proziva nas i banka. Može. Čekaj nas proziva. Može. Ajde, nemoj jako. Ajde, ali nemoj jako. Okej. Da krenemo u glavu sad. Ako krenemo u glavu, brate, sjedat ćemo se. Nemoj uputirat ću. Nemoj, neće bro. Ajde još jednom. Ovo je zadnja partija, buraz, i krećemo reakcije. Šta, na ovo što nas prozivaju? Ljudi ne zanima nas ko nas proziva, stvarno... Mene ne zanima. Ne zanima me ko me proziva. Marka zanima se buraz da ga proziva neki lik na ulici reće, brate, što me proziva. Tako da... A mi smo prozivali sve žive. Pa buraz, šta ima veze? Da vidimo koliko imamo lajkova. Ako imamo dosta lajkova, krećemo buraz da prozivamo još jače. Da vidimo, 6700 ljudi gleda live. Na 10.000 lajkova zovemo na telefon ljude. Koga? Da pretimo? Zovih čodu doma. Svaćemo sve, buraz. Na 10.000 lajkova zovemo ljude, brate, na telefon i da vidimo, brate, šta imaju da kažu. Tako da, lajkujte svi brzo live. Koliko imamo lajkova? Zvaćemo sve ljude na telefon. Tako da, lajkujte. Koliko imamo? 5.000 lajkova. Na 10.000 lajkova zovemo ljude na telefon, šerujte live, lajkujte live i... A što mene proziva, brate? Ja mu nisam ništa... Pa i trebate proziva, brate. Mislim, mene ne zanima, buraz. Ali iskreno, brate. Ali mene ne zanima, buraz. Pa ćemo već. Ajde, hoćemo, brate. Ko god sme, neću da gledam live-ove druge. Ko sme, može 2 na 2, koji god youtuber. Marko je, brate, tu kao moj bodyguard. Brate, bodyguard, ideš sa mnom. Brate, vidi. Čekaj, brate, mora se pokaže. Vidi ovo. Čuj kod Denito može da me bije, brate. Pa to je ni u snu, buraz. Vidi ovo. U ruka mi puca, druže. Ljudi, mi imamo najviše ljudi u nama svih, a? To je, brat, nemoj. Daju sam u stomak. Ne, neću u stomak, beži si hoćeš. Ne, ovako ću okrenuti. Ne, kakim, a nime stomaka, brate, znam kako si prevarant. Ajmo, ovako. Ne, ajde ovako. Nemoj da će do glavu, ajde. Može. Stani. Još hoćeš? Dobro, ajde. Brate, ovim delom me udari. Dobro. Ti me udaraš, brate, pesnicom, ajde. Ne može ovako. Sjebao sam ruku. Mama! Zajebavam se, ljudi. Aj sad ovako, čekaj, sad. Brate, gledaj ti chat. Vidi ko nas
Jebi ga buraz, kre, morao sam, ne! Ej, dosta. Stani, brate, pobit ćemo se ovdje, čekaj, ne može buraz to. Stvarno smo idioti, brate. Aj. Nemoj buraz, ne, pesice, ne. Beži buraz. Ovo je Marko, brate, ti. Stvorio si buraz za kavez. Beži. Ne, pa sad si još u to drugo. Ali šta? A dva dogovora. Beži. Dva dogovora. Vidi, brate, Ajde. hoćemo na 10.000 ljudi box match, stvarno. Evo, ako bude 10.000 ljudi, kreće box match, brate. Sad me već iznervirao, morao sam, brate, da reagujem. Brate, koga boli kurac ko gleda live više? Ne moraš gledat, šta gledaš? Svi nam gledaju live, brate. Svi naš live gledaju. 10.000 ljudi... Čekaj, šta ćeš radiš Goldenitu? Ajde, pokaži ljudima. Vidi, brate, Goldenita mi dođe. Pregni, ajde. Ajde. Dobro, nemoj jako. Ali je okej bilo. Brate, do jaja. Jel imam buraz? Ne, sam mislim da